tvoj žrtvenik, a za zdravlje i spasenje slugu tvojih. Amin. Sečenjem slavskog kolača gradski odbor SPS-a u Nišu obeležio je slavu Sveti Jovan Zlatousti. Danas je najlepši dan za sve socijaliste u gradu Nišu. 16. put slavimo našu slavu Jovana Zlatousta, koji je bio jedan od tri jerarha i čija mu je osnovna misija bila pomaganje ugroženim grupama i socijalnoj pravdi, što je utemeljeno i u našem programu Socijalističke partije Srbije. Mi postojimo već 32 godine, inače prethodne 2-3 godine smo poštovali svoje mere ograničenja, pa nismo slavili samo u najbližem krugu, a danas večerski slavimo sa velikim brojem zvanica, simpatizera, koalicijalnih partnera i svih miroljubivih ljudi. Varao bi se ako ne kažem da je budućnost u mladim. SPS ima veliku i dobru omladinu, perspektivnu, inteligentnu, znači omladinu koja može da nasledi nas malo starije u partiji. Izabrali smo novo rukovodstvo, konstituirali smo redove, spremamo se za neke nove izbore, imamo našu viziju grada gde možemo na sledećim izborima da to promovišemo i naravno očekujemo što bolje rezultat. Od nedavno novi predsednik gradskog odbora Socijalističke partije Srbije u Nišu je Igor Novaković. Njega je predložilo 96 od 101 mesne organizacije SPS-a.